ovako. Jedan stan, a dve sestre. Ne, ja nisam iz pozorišta. Ja sam tu. Onako. Znači, počelo je. Koju preguntar je ovo, da? No, petite sam. Ne parete da je sada rekao neku ligaciju? Tu no, ti ne pretio nada! I mi podla dite nada, vete! Adelante. Čekaj čoveče, pa čula sam. Samo ti znaš kako da lupaš. O, uzmi ključ, bre, ženo, opet ćeš oko vrata kao deset kad idu u zadovište. Kako me nerviraš. Nego, ko se izgleda na stradu tu u nekom saobraćajnoj nesreći, ona ljubičasta, ona što ima veliki grudni koš. Misli se? Zamisli šta mu je rekla. Tako ti treba, beži. Zamisli, kralo. Ma dođi da mi čestitaš. Ili ti normalna, neće šta ti kaže. Prošao neki crveni auto i tačno posred glavi. Gle, i ova sa ovim. I taj van sebe. Ma pojavit će se njegov brat blizanac, nastavit će se. Nemoj ništa da se brinuš. A kako ti to znaš? Pa čitala knjigu, jesam ti lepo rekla da pročitaš. Osim što će mu četvorka biti pokvarena, ili je četvorku izvadio. Nema veze. Majko mu, toga se ne sjećam. Dođi, sad možeš da mi pričaš. Zašto? Zato što se udajem. Po idi bre, koji put ove godine? Šta koji, di mi da se ja udam za bilo koga? Ne, ali ja stvarno više ne mogu da izborim koliko puta si htjela da bacaš taj buket. I uvek ista priča. Jeste, ako baš hoćeš da znaš, on je najpoznatiji golubar u Srbiji. On je golub? Ja, nije, draga sestra. Golubar i to najbolj. Uostalom, sutra je sednica, pa sam obećala da ću i tebe da dovedem. Prvo će im podijeliti pohvalnice, mislim zapravo neće njima, nego golubčićima, pismonošama. A ovi će im to odneti kući, zar nije ovdje? Šta muče te ptice? A kako bi njela bila kada mi ja za vrat zapičila jedan burek sa sirom? Jo. E, a posle večera, Pera Zolja pravi pileći paprikaš i salatu kajsija. Ima prste da oližiš. Ma neću ja ništa da ližim, ili ti liži tamo sa njima. Ali ja sam običala, nemoj tako, takav je običaj. Svaka žena ima zadatak da dovede jednu novu ženu, znaš? Golubari, oni su ti uglavnom muškarci. Ali im je stalo do ženskog društva. Hajde bre, svi te čekaju. Ko me čeka? Golubovi i Pera pčela. Jao Bože, nije Pera pčela, nego Pera Zolja. Sve jedno, ne idem nigde. Pa vidite gdje i pre nađeš, ima da te učinim u društvu za zaštitu životinje. Prošli put si mi vodila kod onih pecaraša. Pa šta je, ipak je to bio provod. Aha, sedeli smo pored reke dok su oni pecali. Ribe su izoljubili i pustili ih nazad. Mislim, mogla sam i ja da im sredim neku žurku kad već nemaju koga da ljube. Da posjetimo u školsku. Ludog Igora, to je ono što ima ribarica. Ma šta? Mnogo si ti smešna. Ne, ti si smešna! Usput je pukla guma. Zatim je onaj malja bih htjela da me ko ljubi. Ma nemoj, uostalom ne moraš ni da ideš. Do duša, kose će te čekati. Ali ne, ona isti. I ovako za 7 dana. Ja? Ne bih rekla. Da. Rekla si. Draga sestra, ako se ti udaš za pravog čoveka, ja ću da otputujem na nedelju dve, da u miru započnete novi život. E, zaboravi. To sam rekao u kubiku kiselnih krizve. Ha, ovaj put neću ništa da zaboravim. A gde to da otputujem? Mislim na tvoja sestra. Sačekaj da ovdje mi zove. Bravo. Halo, turistička agencija?
Može, naravno, samo oprezno. Hvala. Doviđenja. Neko put? Da. Dobar dan. Dobar dan. Halo, bre, čoveče, gde ćeš ti? Ne vidiš koliki ti je sto. Ovo je za vas. Hvala, možete vidjeti. Da ti otvam sjeti. Gospodja, ne mogu da nađem izlaz. Izgleda sam u žrug patjela. O, čoveče, važno da si ulaz našao. Ama tamo sad ne vidiš vrata. E, vidiš, ovo su pokloni od Borkove tetke, uzmi za tebe. Mislim da je isplaćen neki doručak, a izgled. Teško, teško. Čoč, 500 godina smo im robovali, crna mima. Pozor u Tursku da me pošaljete. Pa šta bi ti? Koplja ti je na 200 metara od Sredozemnog mora. Pazi, znači imaš švedski stol, tulumbe, bazen. Stvarno ne znam, ti nikad nisi zadovoljna. A ovo? A ovo ovde su pokloni od Borka. Uzmi, nisam gledala šta je. Verovatno, čarobni tepih i sablja. Pozor u Tursku da me pošaljete! Biće ti lepo, vidjet ćeš. Znači imaš tamo trojanskog konja. Dobro, to zbog glupih turista. Pa zar pored tolikih naših domaćih konja, ti bi da gledam još nekog glupog drvenog konja. Mislim, ništa mi drugo u životu ne treba osim toga. Ajde, ajde, samo ti otvori poklonje. Otvori poklonje. Ne, problem, otvorit ću ja te poklonje. Ti ispričaj babi Sjeri. Ajde. Kako da ispričam kada nisam gledala? Ma tako lepo nije ni ona, drži. Viš da je kuva. Halo, bako. Nije zvezdana. Kažem, nisam se udala. Hoću, naravno. Nego, bako, Hose, Bako, Hose je pao na asfalt. Ma nije ništa strašno. A samo igrao košarku. Da. Pa nije igrao do sad. Ma Sančez ga je gurnuo. Sad je u bolnici. Ne, nemoj da ideš da ga posjetiš. Ma kakvi. Bože, sačuvaj. Pa znaš kakve su bolničarke. Dobro, dobro, dobro. Hoću, pozdravit ću ga, naravno. Važi. Ajde. Ćao. Što se ti, bre, glupiraš? Ja? Ja se glupiram? Ovdje tvoj Borko ljubi ga, majku čelo pametno poslo. Stavi, stavi, stavi. Mora da je neka greška, verovatno sam zamenila kesu u butiku. Viš kakav smo ti kupaći kostim kupili? Ovo nije to. Dres ne dam. Molim? Tako lepo. Dres ne dam. Ovo sve tu vidiš. Kakva, mantil, taj bazen, šta je već. Možeš da nosiš. Dres ne dam. Šta će ti to? Kad otputujem da se me ima pokaže šta mi moj dragi zet kupio. Mislim, ko bre normalan nastavlja kuću da bi otišao u Tursku. Kada zima onda se ne rade takve stvari. Onda se ide na balen. Nikada ti nisi išla na balet. Kao mi je spustila.
glavolji da može da uče svoju zadnicu da ga vidim. Ako ste baš ovde na ome da se za prvo vreme skrasite, neka vam bude. Samo, kada se vratim iz tog prokletog kadiluka, hoće da vas se nema. Stani! Oko prodajnici ima onaj plavi. Zidanov. Kupite mi taj. To je neko stavno pljuje i udra glavu. Ovo bre. Rekla te sačekam da se sve dogovorimo. Sredila si sestru? Pa beži bre, iskasapila me ko berberi. Ja preteruješ. Pa trebalo bi svakih 15 dana. Neću ti dopustiti da se tako zapustiš. Još malo, pa smo mogli da priziramo loknice. Ja. Evo smo mogli da ih farbamo. Ja, drugarica iz osnovne. Zamisli, prvo je pao vosak. Zatim je otišla da telefonira sa nekim i rekla mu kako je velika ovca sa glavom pile. Na kraju je još i plakala je. I dođe kod mene i kaže, ja targa moja, ja ovi svinje zaboravila sam da si tu. Ma krava jedna nadrndana. Znaš kakve brkove ima? Ko Kraljević Marko. Jao, ma ja mi je ono kozmetičar. Slušaj, evo ti časopis, tu sve piše. Časopis? Moraš da znaš šta je u trendu, kako se oblači to. Hajde, moram to pustiti. Da bude, možda je sve tako preuranjeno. Pogledaj kako smo mogli. Da? Bako moja mila, pa ne. He, ne mogu da ti izbelim zube. Pa ne mogu kad ti imaš protezu. Hoćeš da pitaš moju kulu? Htela sam da ti kažem da ni moji zubi nisu tako beli. Da. Važi. Ajde. Ćao. Zamisli moje bake. Traži da je proteza bude belja. Svašta. Ništa, ja tebe ne razumem. Vi odavaće ste mnogo komplikovani. Razumeš ti? I te kako razumeš? Baka hoće kose ove zube. Slušaj ti mene, ja sam došla da ti odaberem haljinu. Volim te, biš ti kuma, razumem da si nervozna, ali nemoj da me nerviraš! Stani tu da uzmemo mere! Znači haljina? Jo! Haljina ti je kao život. Jednu kuhu. Haljina, da pukne. Jao, da mi radi što ti lupaš. Ajde. Ne bi mu zubi! Mima.
Mima.
ne volim. Voli me? Ne volim. Jao, ne volim me. Ne volim me. Ma šta ste bre stali? Kada misliš da savršiš? O, Bože, kad već nemamo novu kuću, barem da su ovi zidovi čisti. Ne ide mi ovih dana. Neće četka da mi radi. I šta ćemo onda? Pa šta ćemo, ništa. Ostalo smo ti završili. To je sve zbog tebe. O, nemoj opet, molim te. Pitala sam za sobu, šta će biti sa sobom? To je zbog jezgra. Kako bre jezgra? Pa, ovo vidiš. Ovaj, na primjer, ovaj sto. To ti je... To ti je centar porodičnog života, znaš? Sve se dešava iza njega. Tu mi je ručamo, tu pijemo kafu, tu se svađamo, sve je tu. Pa zato ja tu malo nekad i zap... Da. Baš kao mom snu. Samo da te pitam, da nije ovaj sto malo onako nak? Ovaj? Aha. Nije. Ništa, mora da mi se onda pričinjavam. Pa da, to je verovatno zbog uzbuđenja. Da, da. Ne udeš se ti, nego ja. Pa da. Čekaj, Mima! Mima, čekaj! Mima! Dobar dan. Ja se izvinjavam, ja sam došao po tursku. O, Bože, jer ima neko normalno da uđe u kuću. Pa kako crno tursku? Ali sve uključeno, dva izleta i plesačica. Oh, jeli, i plesačica? Pa da, zna to, no. Shvatila. Smo se tu strmao Turskomaka. I šta sad ja treba? Da vratite Tursku. Gospodja se ipak predomislila. Ipak se na Kubu. 20 km peščane plaže. Kokteli. Vruće noći. Tovanje će ipak zadržati za sebe. Sliši ti, mister Trbušnje. Ja nemam pojma o čemu ti pričaš. Ako misliš na onu malu, ona je još juče otrudovala. Sestra je sude. Hajde, izađi kuma. Ovaj, brate, čestito. Šta ćeš sad? Već možda se ljubiš. Šta pališ? Pa rastu u glavi ti pali. Šetaj, bre. Što se tiče tog venčanja, mislim, te svadbe, neće biti ništa. Molim. Gospodje je naš stalni kupac. Ne vrem da bi tek tako odustalo od putovanja. Doviđenje. Koja je to budala? Da sam ja bila na stanici, ne bih joj ništa rekla. Ali dobro, to nisam bila ja. Nastavite. Još jednom. Evo ovako. Ja sam išla da kupim jaja. Moj brat Steva, to onaj najstariji,
On toliko jede jaja, da ja nekad pomislim da će pojesti kineski zid da je napravljen od jaja. On sva jaja u kući ispeče. On toliko... Dalje, šta je bilo dalje? Pa ne može dalje. Jaja, jaja su mnogo bitna. Zbog njih sam i krenula iz kuće. Sutra pravimo tortu, ovoj dosadnoj Milici će rođendan, a torta ne može bez jaja. Dobro da je ne može. Šta si onda tražila na autobuskoj stanici? Na stanici? Pa autobus. Mi ja donosimo s pijace, neću valjda peške ići. Dobro, i šta sad radiš? Pa čekam, čekam autobus kako bi kupila jaja. A vas dve, šta vas dve radite? Pa i mi čekamo autobus. Jer smo ti lepo rekli da smo se našle ovde na autobuskoj stanici. Posle došla ona, dosadna. Jeste, ali ona nije mnogo bitna. Stalno je slušala muziku. Stavila je one slušalice u uši i udri Milojko. Pa ko ti je sad taj Milojko? Ćao. Pa to se samo tako kaže, taj tip Milojko ne postoji. Nego slušaj, znači mi ti tako stojimo i pa čekamo. Samo tako? Da, samo tako. Posle je došla ova domaćica i pričala kako ima nekog ludog brata i sva je jaja u kući pojede. Jaja pa jaja. Aha, i žalila se kako je to mnogo skupo. Šta je skupo? Hej, ajde ti mala prašta i onako ništa ne razumeš, samo smetiš, ajde pali kući, marš! Malo presi mi neka da dođem s tobom. Kada treba da idem i da dođem. Čoveče, mlađa sestra, to je kao virus u kompjuteru. Molim vas, smirite se, smirite se. Pa jeste, posle je došao onaj tvoj, čela, zolja ili kako već. Pa da, borio se protiv neke plave, ovako plava duga kosa, haljinica kratka, a on što se primio, pa nisam mogla da verim, pa skroz se nagnuo na nju, jezik mu je bio skroz dovde. Jeste, ja sam htjela da mu kažem da to nije lepo i da jezik izvadi napolje. Mislim da ga izvadi iz gospođinih usta. Ona ima to, nema pojma, samo se buri. Šta ti tražiš to, a? Ja malo ples, to baš mi trebaš ja cita. Ti uopšte nisi ovaj sceni, bre, ajde plivaj. Molim? Ma izlazi napolje. A da, da, izvinjam se, da, doviđenja, doviđenja. Jaš, izvinite, nije on iz pozorišta. Nema pojma. I da je dobro što se niste udali za njega.
Ja sreća, ona se u kafani ne traži. Ali nemojte da vas ja sad učim, pa ja sam njihovo dete, evo jedno. Što dalje od sebe poremljenih riječi u meni se krilo i svima na tom besačenu sjaje svaku ja daje počinu i polu na kraju. Voli Bože, u te što je bila. Da li ovo što si, da li ovo što je bila. Godina moj, besačenu sjaje, svoj ljubav ja daje, potrebno i koje da slavim. Do you want to go to the